počne da okreće levo desno. Ja. Može uzmemo sve što. Ajde, sretno. Ajde, snima se, može. Ajde. Ajde. Ajde, slobodno. Neće ti izađe. Evo ga prvi, treći. Trka. To. Ma hoće ne li oba da se obruni. Života, ajde vamo, ne tamo. Bog da stiviš, neka Života da viš koliki je. Ajde vamo. Vidi ga koliki je. Čika Života, možeš da snimiš ovo. Ajde. Vidi ga koliki. Ajde s onim aparatom jednu napraviti. Gledaj. E sad posjeće kao u Vojvodinu kad kreneš oni levo, desno. Daj onaj moj aparat ovog još da pustim. Za kraj. Ajde. Ali da se vidim sa Zecom. Ajde. Ajde, hop. Ajde, Zeko. Ajde. Vidi ga. Nemoj, tamo ima kerovi u pitu. Ti jednog baš odličan. Možda preke.